I jedan od kolega, čini mi se da je to bio kolega Popović, saopštava da očekuje 1 milijardu evra investicija, odnosno od turizma ove godine. Kako? Kako kad sutra Draginja Vuksanović planira ovdje u sred Skupštine da uhapsi Vladimira Putina? Kako kad SDP sutra planira da odmah ovdje odredi jednu delegaciju koja će da upozori Rusiju ako ne izađe iz Ukrajine da će ona poslati 40 vojnika da se završi posao? Ko će nama da dođe na Primorje? Evo vas pitam, gospodine Damjanović, jer sam čuo da ćemo da dobijemo 1 milijardu evra od turista ove godine. Nema Rusa, nažalost nema Ukrajinaca, a ovi koji nam dolaze iz zapadne Evrope uglavnom dođu pješke ili biciklima. I svi vole da vide onaj kanjon vidio. I svi se izgube tamo. I onda moramo da dignemo helikoptere da ih traže, a svako podizanje helikoptera je 50.000 evra. A oni dođu sa onim rancima, donesu vodu, sendviče, sve što im je potrebno. Termose u Crnoj Gori ne potroše ništa. I još ih tražimo helikopterima po Šavniku i po vrletima Crne Gore. I ja bih volio da mi neko objasni od čega ćemo mi da živimo ove godine.